Obuku na radnom mestu u sklopu projekta Znanjem do posla prošlo je 40-ak Piroćanaca mlađih od 30 godina. Polaznici su stekli praktična i teorijska znanja za rad na CNC mašini, kao i za rad u štampariji. Organizovana je i posebna obuka za pripadnike ranjivih grupa. Mlade Romkinje obučavane su za poslove kozmetičara, gerontodomaćice, poslastičara i vrtlara. Ja sam pohađala sa još šestoro njih obuku u štampariji P-Press. Meni je ova obuka dobro došla da eto imam neko praktično znanje i izuzetno mi se dopao posao. Pre toga nisam imala posao. Ovo iskustvo mi jako znači i jako sam im zahvalna. Dosta mi je značila po pitanju znanja i s obzirom da dosta mladih ljudi traže posao, mislim da je to izvanredna prilika da se dokažu i pokažu. Polaznici koji su se najbolje pokazali dobili su priliku za posao. 7 polaznica je bilo na raspolaganju, jedna je uspela da dođe do zapošljenja u komunalcu i ja mogu da kažem da je bilo veliko zadovoljstvo raditi sa svima njima i na takav način mislim da su jako zadovoljni svi i mi takođe i volio bih da se ta saradnja u buduće maksimalno nastavi. Kod nas je bilo 7 praktikanata, svi su bili veoma dobri, veoma zainteresovani za posao, ostvarili su odlične rezultate. Mi smo trenutno na godišnjem odmoru, posle odmora ćemo razmotriti mogućnosti i nadam se da će neko od naših polaznika i dobiti posao. Kroz ovaj projekat oformljen je i Job Info centar u Pirotu. Partneri na projektu kažu da su njihova iskustva pokazala da su poslodavcima potrebni radnici koji mogu lako da se obuče i da prate savremena tehnološka dostignuća. Mi moramo da kažemo da je metod učenja na radnom mestu pokazao da je jedan od najpoželjnijih kod poslodavaca, ali sa druge strane da je jedan od najefikasnijih kada govorimo o zapošljavanju mladih. Mi smo zajedno sa IP Consultom i zajedno sa našim donatorom kreirali pozive koji su trebali da budu u skladu sa prilikama u našoj zemlji i u skladu sa prilikama u našem gradu. Te prilike pokazali su da je industrija obrade metala zlatni rudnik Pirota i da je to sektor koji raste, međutim i druga zanimanja poput grafičkog operatera, kozmetičara, vrtlara, poslastičara pronašla je svoje mesto na ovom programu. Nama je jasno da je svrha našeg projekta u Pirotu sasvim sigurno ispunjena, a ta svrha je bila definisana kao podizanje zapošljivosti mladih na jedan održiv i na inkluzivan način. Ovo održiv znači da smo se trudili da mladima obezbedimo kroz pre svega obuke na radnom mestu u firmama, kompetencije, odnosno ona znanja i veštine koje su potrebne poslodavcima na lokalnom tržištu. Tako da i oni mladi koji nisu ostali da rade u onim preduzećima u kojima su se obučavali, svakako imaju veće šanse da nađu posao na otvorenom tržištu rada. Jedan od rezultata projekta jeste to što smo uspostavili niz KAR inicijatara u našim pilot regionima i organizovali aktivnosti u oblasti karijernog vođenja i savjetovanja, što nam je pomoglo i što će nam pomoći u daljim aktivnostima u uspostavljanju ravnoteže između onoga što mladi žele i onoga što prosto one kakve mogućnosti imaju i između onoga što je deficitarno i traženo na tržištu rada. Rezultate projekta prezentovala je Mira Zlatkov iz Job Info centra. Ona kaže da bi uskoro trebalo da bude raspisan još jedan poziv za potencijalne poslodavce u narednom ciklusu. Projekat Znanjem do posla finansiraju vlade Švajcarske i Srbije. Pored Pirota sprovodi se i u Kruševcu, Knjaževcu, Kragujevcu i Novom Pazaru.